Sledeći će nam se predstaviti ansambl iz Kolumbije. Ansambl Amanecer Colombiano osnovan je 1986. godine u opštini Soaka. Teže da približe svoju kulturu i tradiciju narodima širom sveta. Svoju nacionalnu kulturu na pozornici predstavljaju kroz tradicionalni ples. U svom prvom nastupu večeras prikazat će igre iz regije Cundinamarca. U ovoj igri predstavit će rad farmera na selu i njihove običaje. Odeća koju će nositi je vrlo specifična zato što je u toj regiji veoma hladno. Ispratimo nastup koji su pripremili za nas. Thank you.
la lavadora, más que dice, como hace la lavadora. Que son los que